Darko, tebe obožava negujemo srpski profil i ti znam da ti njih dobro gotiviš. To su braća prava, nema braća čast. Ej, uzeli smo neki best of tvojih radnji što su te malo kačili sa tvojih veselja i ludila. Ne praviš ludačku atmosferu. Dajmo kako to izgleda taj veter za od našeg Darka, molim vas. Ja to ne znam. Topčina, ja sam prava močina, neke, neke, nek se zna da te... Zašto sam se tako ludo voleo, kad te nikad nisam ja preboleo? Ne mogu bez nje vratit na zavavu, vrati molim te. Kakav je ovo bit? Ne, ja bučanac kralj, nema daj. Ne, to prikažeš, ali koliko bude bakšiš ovdje u jednom udaru? Pa, kad napraviš tako reku Ludoriju, bude jedna simpatična trojkica. Tri somića. Tako je. Majko mila, kako je to gotivno. Pa ti sad vidi da nećeš leći dole. Po, ne da bi legao, brat. Lego... Sve ti teško, 10 sponzora si malo pre nabrojao. Neka. Izvini, molim te, za vas youtubere... Kuzda te leže. Za vas youtubere ne brinem. Znači, za vas stvarno ne brinem. Nija. Samo što ti kad nisi jasno, nije bilo jasno ko se reklamira kod vas, ali to njima na dušu. Nemoj ti sada nas prodiva. I meni zašto ljudi nose tako maske kao što ti nosiš? Ili tako, ili stavio... Pa ne, ja sad dok pričam... A što jednostavno ne skineš? Pa zato što malo pričam, evo, u ovoj situaciji tu se snađe. Ajmo spontanost. Da.